8 sati, već. Jutro u kući. Dobro jutro, Ivane, probudi se, 8 sati je. Dobro jutro, mama, 8 sati, već. Au, pa ja kasnim. Predavanja počinju u 9. Nećeš zakasniti ako požuriš. Kafa i doručak su spremni. Ne stižem da doručkujem. Istuširat ću se i popiću kafu na brzinu. Ne znam ni kako ću se obući. Bilo kako, samo nađi nešto toplije, sveže je i pada kiša. Je li neko u kupatilu? Nema nikog. Tata i Zoran su već otišli. A ko izvodi kucu jutros? Ja. Na mene je red. Tvoj brat je umjesto tebe jutros prošetao lukca. Pravo je srce. Malo kasnije. Idem. Čekaj, ponesi bar sendvič. Kupit ću nešto, ne brini. Poljubac, mama, vidimo se popodne. Ivane, vrati se. Čiji je ovo telefon? Neko je zaboravio mobilni. Bože, pa to je moj. Zamalo da odem bez telefona. A, to jeste prava drama. Hajde onda, zdravo! Ne, Ivan nikad ne kasni. Danas je hladan dan i pada kiša. Niko nije u kupatilu. Popiće kafu, on.